Sam ciklus sprovođenja ovih izbora ima tri faze. Prva faza je kandidovanje, druga faza je glasanje i treća faza je utvrđivanje rezultata glasanja. Mi smo prvu fazu prošli, a ona podrazumeva kandidovanje i u toj fazi imamo za 65 mesnih zajednica, imamo za svaku mesnu zajednicu prijavljenu listu kandidata za članove saveta mesnih zajednica. S tim što za 11 mesnih zajednica imamo po dve liste. Sad, ako vas interesuje, ja mogu da vam kažem, to su Crnokrište, Staničenje, Temska, za Pirot, Đeram, Nova Mala i Irogoz. Onda Krupac, Veliko Selo, Trnjana, Mali i Veliki Jovanovac. Glasanje se vrši na taj način što se zaokružuje redni broj ispred naziva mesne zajednice, odnosno ispred liste koja je usvojena od strane izborne komisije. I imamo broj 1 i broj 2. To što se zaokruži, važiće i oni listići koji gde bude zaokružen jedan od kandidata, ali neće važiti ako budu zaokružena dva kandidata, ako budu precrtani i tako. Ali to već ulazimo u sferu glasanja. Kao što rekao, komisija je utvrdila biračke mesta i biračke odbore. Svaka mesna zajednica predstavlja izbornu jedinicu i ima biračko mesto. Biračko mesto je određeno za svaku mesnu zajednicu i putem oglasa mi smo obavestili glasače, odnosno birače, da neće biti ličnog dostavljanja i obaveštavanja građana o mestu i vremenu glasanja, nego će to putem oglasa je rečeno da će to biti 6. novembra u vremenu od 07 do 20 časova i svako ko želi da glasa može sa važećom ličnom kartom ili važećim pasošem da ode i da izvrši svoju građansku obavezu, što bi rekli naši stari. Glasanje sprovodi birački odbori. Birački odbori su imenovani na osnovu predloga odborničkih grupa srazmerno broju odbornika koji imaju u Skupštini grada i imenovani su za svako biračko mesto predsednik, zamenik predsednika i po dva člana i njihovi zamenici. Oni će sprovoditi glasanje neposredno na glasačkom mestu i utvrđivati rezultate glasanja. To je prvi put i svaka čast onome ko je predložio da se na taj način bira, jer Savetu mesnih zajednica se daje onaj značaj koji stvarno ima, da uređuje i neposredan život i uslove života ljudima po mesnim zajednicima, u gradu i u naseljima. Tako da, pretpostavljam da možda sad i nije pravi, da nisu pravi predlozi, ali će ljudi shvatiti, pa će za naredne izbore da ipak vode računa o predlozima, ali smatramo da su i sada predloženi pravi kandidati koji će uspešno voditi mesne zajednice i bolje nego što su do sada to radili predsednici.